tinturu za oči. Pitanje za Miroljuba, da li je Vojvodina deo stare Srbije i da li su vojvođanska sela dovoljno dobra? Pa, sad će ovo da zvuči malo ovako, da ja preterujem, ali i svuda gde žive Srbi, to je stara Srbija. A danas su promenili ime Srbima u Sloveni. Tu žive Sloveni. Znači, Poljaci, Česi, na teritoriji današnje Mađarske, mislim da ne pričam kako je nastala mađarska nacija, i Rumunska, i Bugarska. Ti Sloveni, to su sve Srbi. To su Srbi. Sloveni je naziv za Huni koji su ovde došli. Termin Sloveni se prvi put spominje u 6. veku. I termin Sklavi, od koga je nastao termin Sloveni, je oznaka za ratnike. A najveći ratnici u istoriji su Iliri. A Iliri su Srbi ili Semiti. Znači, kad se kaže ratnici, to se misli na Ilire. Kraj priče. Kad se kaže narod knjige, to se misli na Jevreje. Ne misli se na, razumeš, neke Francuze, Alemane, ove one. Narod knjige su Jevreji. A ratnici su Iliri. Znači, mi smo volili uvijek da se bijemo. Pa, Ilir znači Boži lav. Znači, najjača životinja u prirodi je lav. Mislim, car životinja. I Boži lav, znači, onaj koji je najjači u Božoj armiji. Mislim, to jeste neki kompliment da budeš ti dobar da se kršeš. I Srbi su najjači ratnici bili u istoriji. Ali bolje da si dobar diplomata nego da si dobar ratnik. Znači, tako da, Vojvodina je deo gde su živjeli Srbi, ali sutra će Nenad Čanak da formira, odnosno Vatikan preko njega, vojvođansku naciju. Mislite da će uspeti? Pa ide to, ide, to ide u tom smeru. To ide u tom smeru. Ti danas imaš u Novom Sadu najveći satanistički festival i ti kad od ljudi napraviš narkomane, on će se proda za pare. Neko će mu kaže, evo bato, dobit ćeš drogu, dobit ćeš nemoralne žene, ovo ono. Ne, kakve bre, ovo to su lovačke priče kao nešto. Razumeš, Vojvođani su stara nacija koja je tu živela, oni su poreklom Kelti, Vitezovi, ovo, ba, ba, ba. Mislim, razumeš, narkomanima složiš priču. Oni progutuju. I oni progutuju, imaće dobre, ima da živite ko u Amsterdamu, droga, ovo, rock koncerti, nemoralne žene. I oni će postanu Vojvođani, izađu na izbore, razumeš, bit će onda referendum, će da organizuje Evropska unija za ocepljenje Vojvodine. Znači, to ide u tom smeru, razumeš, tako da... Ovo je na kraju će da stvarno bude Srbija beogradski pašaluk, ali ako budemo bili pametni, može da se napravi teokratija, da svi pametni ljudi na ovim prostorima žive u miru i slobodi. Ne moraš ti da budeš Srbin, budi, izjašnjavaj se da si Marsovac. Neću da se bavim, živi moralno, bate, nemoj nikog da maltretiraš, nemoj nikog da proganješ, nemoj nikog da ubijaš. Nemoj nikog da pljuješ i da činiš drugome ono što ne želiš da drugi tebi čine. Izjašnja se kako hoćeš. Možemo pričamo o istorijskim pitanjima ako hoćeš, ali ne treba to da bude razlog da se mi koljemo i da vadimo oči jednim drugima. Možemo se ne slažemo oko nekih pitanja. Ja se ne slažem po mnogim teološkim pitanjima s muslimanima. Ali ja muslimane najviše uvažavam jer oni najmoralnije žive. Znači, neću da se bavim, možemo li da pričamo o teološkim pitanjima, ali praksa je ključ da vidim kako ti živiš. Možda budeš i ateista, ja nemam problem. Ne veruješ da Bog postoji. Sablaznili su te neki lažni hrišćani ili nemam pojma. Živiš moralno? Super. Ja nemam ništa protiv. Možda pričamo o teološkim pitanjima, o naučnim. Možda budeš i evolucionista. Ako si pošten, moralan, vredan. Ja znam evolucioniste poštene ljude. Jesu, imaš ti ravnozemljaše koji veruju u ravnu zemlju. Razumeš? To su vredni ljudi. Verovatno ima i takih među ravnozemljašima.